Razmažena Pepita. Pepitu, malu zelenoplavu papagajku, svi maze u kući. Pepita obori vazu sa cvećem, a baka kaže: nije htela, jedniče moje. Pepita razbije prozor, tata se ne ljuti. Otići ću do stakloresca, nije to tako strašno. U kuhinji Pepita prospe činiju sa čorbom, a mama ostane hladnokrvna. Ručat ćemo salatu i sir, kaže. Čorba goji. Meni prospe mastilo, a ja zovem mamu. Dođi da Pepiti opereš nožice. Onda jednog dana Pepita preturila čanče s mlekom našem mačku Žaci. I tada je sve puklo. Žaca je besno mnjauknuo i pojurio Pepitu. Ona je počela da beži po sobi, sve se ispreturalo, lom se napravio. Tata se pojavio na vratima i rekao bespogovorno: s mesta strpaj to pernato čudovište u kavez. I tako smo najzad svi odahnuli od razmažene Pepite.